Ok, sad se vi pitate gde se nalazim. Nalazim se, verovali ne, u radnji gde sam pre tačno godinu dana upoznao Rođu i prosto tu imao neko predavanje i mnogo sam srećan da napokon snimam video u ovoj radnji. I po mom mišljenju, ovo je radnja koju svako, ali svako ko bude dolazio u Milano, mora da proba. Znači, mora da dođe ovde, mora da testira, neverovatne brendove imaju. Ekstremno su ljubazni ljudi i to je razlog zašto sam odlučio da snimim ovaj video. Eto, prosto došao sam ovdje i rekao sam hoću da snimim video, zato što stvarno, znači, bez ikakvog razmišljanja hoću da preporučim svakome koji dolazi da dođe u ovu radnju. I sad ću da vam pokažem par brendova ovdje koje možete da probate, koje ne možete nigde da nađete. Tako da, ako znate lako da dođete u Milano, znaćete i da dođete u ovu radnju. Biće vam adresa ovde ispod, to ću napisati. Sad ću vam pokažem par interesantnih parfema koje sam sada našao ovde i koje možete naći. Ajde da krenemo od Rođe, pošto eto, bit će sad slika na ekranu. Znači, tu sam upoznao pre tačno godinu dana Rođu, baš u ovoj radnji kada je držao neko predavanje i tako dalje. I evo, prvi parfem jeste, ja stvarno, mislim da se zove Oman. Vidite kako izgleda bočica. Znači, ovo je ludilo. Ovo je, pojete koliko je Swarovski kristala šarni, znači fantastičan parfem. Naravno, tu je Diaghilev i Nuva i tako dalje, znači fantastični parfemi, ali ove parfeme nigde ne možete da nađete u Evropi, jako gde je retko. Tako da, eto, možete da je probate ovde. Sljedeći brend koji mi se ovde jako dopao jeste Memo. Memo obožavam. Naravno, tu je njihov bestseller, jako, jako interesantan African leather, znači mnogo, mnogo mi se dopada ovaj parfem, znači to je kao, kako bih rekao, koža, ali nije kao koža koju ste navikli da osjetite u parfemima, nego je totalno kao mačija koža kada prolazite pored tigrovog kaveza u Zoološkom vrtu i otprilike to je ono što možete da osjetite ovde, ali naravno tako začinjeno, seksi, puno kardamoma, kardamom je onaj začin koji imate u lanu i delomu, što je ekstremno seksi, što ga devojke obožavaju, tako da ovo će biti moja kupovina u dogledno vreme, znači Memo African Leather, znači za sve ljubitelje umetničkih seksi niš parfema, ovo je obavezno za probanje. Naravno, od tog brenda što sam sada probao, što mi se jako dopada, takođe jeste Shams Oud. Ne znam da li znate, da li sam joj uopšte pričao, ali imam jako problem da nađem dobar oud parfem, zato što mogu da budu mnogo teški, naporni, prosto da ne možeš da ga nosiš, lepo miriši to drugima, ali ja ne mogu da ga nosim da mi prija. Ovo je tako začinjen, zaobljen, lep put, tako da moja topla preporuka, znači Shams Oud od Memo Paris. I treći parfum, verovali ne, onaj koji je upravo došao u radnju, a to jeste Tiger's Nest, evo kako izgleda. I, znači, kao tigrovo gnezdo, inspirisan je Tibetom, vrhom planina i tamjan, ali onako zanimljiv, začinjen i nosiv. Znači, ne miriše bukvalno kao hram, nego je začinjen i interesantan. Ok, to je to što se tiče Memo Paris. Ono što je još interesantno ovde jeste da sam našao brend koji se zove Ex Nihilo. I evo, upravo mi je prodavačica rekla da ovaj parfum koji se zove, samo da imam, koji se zove Fleur Narcotique, evo ga ovde. Znači, da ovo devojke kupuju u Rusiji kao lude, ne znam iz kog razloga, posto, ja mislim da je neka poznata zvezda kupila i parfum i sad se to prodaje bukvalno kao alva u Rusiji. I otprilike sličan je kao Baccarat Rouge od MFK-a, samo što je razlika u tome što je dosta voćniji, cvetniji, interesantniji, tako da toplo preporuka, pogotovo za sve devojke, Ex Nihilo Fleur Narcotique. E sad, ovo je vrlo, vrlo zanimljiva priča, zato što, kao što sam spominjao, dosta vas pretpostavljam da zna za brend Memo Paris, vidite sliku iza mene, koju upravo sam pokazao njihova tri parfema. E, oni su napravili nova dva brenda pod okriljem Memo Paris i sad ću da vam pokažem koji su. Prvi je Hermetica, evo sad ćete vidjeti ovde, samo da imamo ovako izgleda bočica. Znači, ovo je parfem koji, to je kuća koja je napravljena tako da uopšte nema alkohol. Jedan deo od cene je usmeren ka donaciji za, ne znam, održavanje planete. Nisam tačno siguran, ne znam tačno šta mi je rekla prodavačica, ali jako interesantno. Znači, oduševio se kad sam čuo priču za ovo. I ovo je parfem koji mi se jako dopada, zove se Green Lion. Traje, ja sam ga, imam mali ovaj, kako se zove, semplić na kući, znači ovo traje bukvalno dva dana. Mnogo dobar, znači nema alkohola, jako interesantna kuća, također pod okriljem Memo Paris. I druga stvar koja je jako čudna, moram da vam priznam, jeste ovo. Brand se zove Floraiku, evo ga. Vidite koliko on ima,
koliki čep ima, šta je ovo, koliko je mala boćica, koliki je čep. Brand inspirisan kulturom Japana, takođe isto od Memo Paris, tako da, eto, da ne bih dužio više, otprilike to je ono što vam ja preporučujem da probate u ovoj radnji, jako interesantna radnja, jako dobra, i ljudi su jako kulturni. Ponekad se desi kada uđete u radnju za parfeme da budu u nekim radnjama onako ljudi napeti pa stalno hoće da vam prodaju nešto i tako dalje. Ovde dođeš i uživaš. Bukvalno, znači, kao ponašaju se prema tebi kao si kupio ceo radnju, a došli samo da testiraš. Tako to što se meni jako dopada, ja što preporučujem vama da obavezno dođe, znači, Campo Marzio 70 u Milanu. Eto, to je bilo to što tiče mog videa. Opet, znači, ovo je radnja koja je meni jako specijalna i jako važna, zato što sam ovdje upoznao Rođu prošle godine i zbog toga, verovali, ne sam sada snimio intervju sa njim koji će uskoro izaći ili koji je već izašao na ovom kanalu, tako da eto, prosto jedna radnja u Milanu koju morate da obiđete ako probate parfeme. To je bilo to što tiče ovog videa. Ako vam se dopao, obavezno razvalite like dugme, ako hoćete da pratite moj kanal, kliknite subscribe i to je bilo to. Ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao! We'll be right back.